Evo, došli smo na Divčibare, idemo turu, ne znamo dokle, to ćete vidjeti u prilogu. Pošto je i sneg i šta ja znam, ono, nismo ništa nešto planirali. Pogledajte ovo. 3 sata od vrsta. Vožnje je relativno brzo i lako se stiže. Put je fenomenalan. S obzirom na sav ovaj sneg, dole, do ovog poteza, izgleda sve očišćeno i totalno super. Ima čak i neke žičare. Ovo je za neku varijantu amaterskog sankanja i skijanja izvanredno. Evo još malo da snimamo. Tu se ljudi skijaju. Ima i gore još da se popne. Vrlo interesantno. Dok me ne šopi po nosu sam ovaj. Da, taj disk. Prelazimo preko skijačke staze. Evo, malo smo se popeli sad gore. Šta reći, onako mir jedan za neku ovako šetnicu rekonvalescentsku, kako smo i mi nazivamo, pošto su svi nešto bolesni bili i ne znam ja. Ovaj, divno mesto. Znači malo uživanje u snijegu, u zimskim čarolijama. Ovo, i ona žičara sasvim pristojna za nekog amaterskog skijaša. Ekstra meni. A blizu, tako. Evo ga jedan. Idemo ka velikoj ka velikim plećima. Ima ovde, piše tabla, info tabla. Ovo je Skakavac. 6,4 km. Ne znam da li nam je on na ruti. I gde ćemo uopšte da idemo. Što je najveća fora. Ovaj, u svakom slučaju, gdje je god krenuo, takva lepota i divota da ovo svet nije video. Ipak treba ova snežna planinarenja da se iskoriste, znaš. Pa da doduše, s obzirom da ćemo mi da idemo tako po visinama od 1000 do 2000 metara, bit će snega još. Nije ovo sad nama, ne znam kakva retkost. Ma da, ovo je skroz opuštencija, recovery, što bi rekli. Au. Aj, ovo što puca pogled, što je divno. Evo ga. Evo ga. Kaži da nema sviđena voda pod Skakavac, ili kako je prohodna staza? Pa dobro, vidjet ćemo, ajde polako. Nema vuda, posle toga se ne radi. Znam, znam. Idemo da vidimo. Fantastično. Fantazija, znači. Na ovom GoPro nema zooma nekoga, ali aj šta je tu je sad. Evo još malo videa sa Divčibara. Predivni pogledi. Živancija, divota. Čekaj, ono je problem tamo. Ovo... Da. Evo ga. O, da, što kažeš da se preseliš ovdje i da te Bog vidi. Kakva divota je. Ko malo dete, gle, uživ. Još kad krenemo na sankanje posle, sa tanjirom onim... Čekaj. Iskoče si. Ajde, čekaj, ajde. Ajde. Čekaj sad.
Uou! Pa ovo lepi! A boj mi zimi! A i zimi, da. I zimi isto. Jao, živote, jebem ti! Aj! Čekaj, tri! Četiri! Krećem sad, krećem! Uou! Izlet! Uuu, gledaj ga majstor! Izlet surog sokola! Gledaj ga majstor! Kako sam ulovio i ovdje, ja sam uletao! Majstor! Evo sad nas je staza navela do prave žičare i prave ski staze, ove najglavnije verovatno. Sad mi se to slabo razumemo jer nismo neki skijaši, osim spuštanje na slobodnim padinama u selu. Sada ne bude da se hvalimo svojim neiskustvom i neznanjem, ali to je faktički tako kako jeste. Idemo 30 minuta ka velikim plećima. Interesantno je. Baš je super fora. Da se provozaš ovom žičarom pa i da ne skijaš, majke. Aha, tu ćemo, dobro. Da, ima. Ima rogalj. To jest. Ajmo, ram. Idemo da vidimo. Fenomenalno je. Evo još malo ovdje gdje se uživaoci u zimskim sportovima rekreiraju. Fantastično. Meni je ova staza sasvim šarmantna. Mislim, u životu mi ništa ne... Vidite ovaj mali kako ide. Ništa mi brže od ovog, niti bolje ne bi trebalo. E sad ne znam. Sve ima svoje. Oni koji skijaju znaju zašto. Mili moj Peđa, kako kaže ono mi? Čika Miki. Morat ću još malo neku fotku ovdje. Znači, pogledajte ovo. Ne vidi se, malo je tamo je kontra sunce. Ali svuda ima neki pogled okolo. Samo malo da se izmigoljiš i šume. Ajde, može. Ajde. Ja ne znam šta da kažem. Ovo je bajka. Evo. Na svakom koraku nešto fenomenalno. Pogledi fantastični. Ne znam samo ovaj GoPro, kako ovako ga onda. Pravi neke šire kadrave, nešto, nemam pojma. Treba da stavim ono da bude i normalan snimak. Kako ljudsko oko vidi. A ovo valjda zato što je kao akcijna kamera, pa šire hvata i brže kad juriš nečim, nekim skijama ili nečim, pa zato. Moram da podesim malo to, nego ne stižem ni da napunim ovaj uređaj, ne da... Da se bavim podešavanjem. Tako da su moji klipovi još i dobri, s obzirom koliko ja nemam pojma. Ništa. Fantazija, fantazija, pogledajte ovo, je. Kako se otvaraju pogledi, a? Ne, nevjerovatno. Jako, jako lepo. Ja sam potpuno oduševljen. Ovo je takva tura da jednostavno stojiš. I nemaš potrebe da se pomakneš. Svi smo potpuno fascinirani i oduševljeni. Šta reći? Se čujemo, Miguel. Ja. Čujemo se nego... Idemo na velika pleća. Idemo. Da vidimo. Kakav će ovdje. Fantastičan pogled sad. Joj. Jako lepo. Evo su velika pleća, ne vidi se mnogo odavde, ali odavde se otvara vidikovac i pogled, malo ispod, da kažemo, šta reći, ovo je
fantastičan doživljaj. Opa, vidi. Drugari, kakva divota, kire, brate moj, ej. Pa kakva greška, bre. Čovječe, mi kao ono divči, bre. Nema nekih oštrih ovdje čuka. Ali ovo je... Za ovo doba godine, što kažeš, kad ideš, kad treba malo da prti sneg. Bez krplji, naravno, jer mi smo... Šabani, što bi rekli. Majstorski, brate, gledaj, Čovječ. Znači, da se nasrtaš i da ne odeš odavde. Ne znam šta da kažeš. Kakva je ovo divota. Majko moja. Evo još malo da snimimo sa velikih pleća. Video. Fantazija. Emocijalno je fantazm udario u glavu. Ups. Idemo ka Vražijem viru sad. Koliko ima sneg jedno? 50 cm, 40-50, tako. Nije baš naivno. Ali su bajkoliki. Malo je zezno to ako se budemo poslije penjali negdje. Kako će to da izgleda. Okolo ovo. Sunce kroz ovu šumu što se probija. To je, znači, ne znam koliko može da dočara snimak. Ali to je divota jedna. Malo se teže krećemo, ali šta mari, stvarno, znači mogu bi da ostanem ovdje i da se ne vratim više, to sam stvarno govorio, kad god odam na planinarin, to je znači, to onda dovoljno govori da je to mesto, da su ta mesta u prirodi na planini, ona na kojima ja želim da budem, pogledajte ovo. Stvarno fenomenalno. Evo, na putu do Vražijeg vira, fantastični predeli sa strane. Malo dublji sneg, ima jedno 40 cm. Pa otežava kretanje, ali... Dobro, sa šta je tu? Već je neko prolazio. Mada slaba vajde to. Da ne bude da se to pogrešno protumači. Znači ti rekao malo prije da istramo zlo, a da utramo dobro. Da. Idemo. Malo da snimimo ove divote. Ovdje. Jej! A šta ima tam? Evo, tako malo lunjamo okolo. Lunjkamo. Ovdje je baš dubok steg, čovječ. Upadaju noge. Samo tako. Sada idemo tamo, kire, a? A mi smo kao prekratili. Idi bre, čovječe, do kolena sneg. Za ovu malu krivinu. Idi ovo. Šta je rupa? Hop! GoPro, a? Ma da. Nije loše, znaš. Mada nešto malo ga previše... Vratili ga se. Ne, nego, znaš kako, širi kadar. Možete se stavi i ono, i na neke... nego ovo je više akcijna kamera, znaš ti da sad kao juriš nekim biciklom pa da se tu nešto vidi. Ili da skijaš ili tako. Ali je korisno za planinarenje jer je malih dimenzija pa... Tako. E sad... Dobra i stabilizacija je nadrmuća mnogo. Kad ideš... Nema zooma nekog sada vidiš neke daljine, ali... Eto, na ovakvom putu i ne treba. Op, za ovakve ture je izvanredno. Da ga potočiš neki. Baš je dubok sneg. Evo ka Vražijem viru, stalno neke divote. Šta reći? Znači...
ne možemo da se ne nagledamo ove lepote. Pa se onda nastavlja ovde. Tu ima lep potočić. Mislim koji sad ono, ajde u ovom snegu. Da, ne može da dominira, ali... Vidite kako lepo. Dobro. Mi idemo ovdje na ovaj vrh gore. Sve vidimo od, prvo do vrađajeg vira. Ajdeš malo da snijemo. Jer ovo je... su božanski predeli. Takav mir u ovoj šumi. Putoka za vraži vir. Kakva divota. Kakva predivota, a? Ljudovi. Op. Izvanredno. Izvanredno. Jao, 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 jao. Kako je lepa, bistra voda. Nema reći. Idemo. Ima ovdje više virova. Ne jedan. Fantastično. Ne znam kako je ovdje kad je... kad nije zima. Ovdje je jako ljudi. Da, vidi tu ide. Ovdje možda da upadneš u potok, ako nisi oprezan. Moraš malo da paziš. I kupo noge. Da. E, to. Da, Rajo ga Ferić će da pokaže auditorijumu gdje ide potok. Evo je tu, da. Tu ide potok. Tu je se. U dva virtića. Ova bistrina ovog. Jako lepo, jako. Ja ne znam. Evo napuštamo ovo genijalno mesto. Malo da snimamo za kraj. Aj si ga razbio, a? Da ne sklizneš dole, samo ovo. Ovdje mora koncentracijone in špile sad. Da se pređe preko... balvana. Kraljev 100. Tako je označeno, da. Pa i oznak je jedno tamo, da. A on traži neki... on traži neki normalni prelazak. Jer preko balvana je malo... ekstremno. Pa klizi bre čovječ. Posle dalje, ima neka oznaka meni. Evo ti oznaki tamo, evo ti je na steni. Gdje onda gore se penjemo? Plavo, plavo je put. Eno plavo, vidiš. Evo vidiš, vidiš plave trake. Ju. Seksa. A sreća što je, vidiš kako je sunčano. Strana i kako je ovaj sneg okopnio. Tako da je super to. Nije duboko. Jao. Pa snimam ja. Ko će veriti? Majka nić. Pazi, evo te. Katastrofa. Katastrofa. Ovo govor nije redan video. E, onda kad vide svi slike, sve je lepo. Što ti kažeš? Ne vidim koliko je bava, ne vidimo snega ovdje. Pa ne vidiš, da, ne možeš vidiš. Ne, on je debeo, evo ti nešto. Ne, na frku ćemo mi to. Nakon pređenog potoka, žestok uspon. Baš onako. E sad, retko žestok. Evo dole je potok koji smo prešli. I malo smo i upadali u njega. Ali eto, imamo dobru opremu, pa su noge uglavnom suve.
Meni. To je to. Za sada raport, jako lepa tura, uživanje, znači kompletno u planini. Znači ono, sva čula otvorena, znači, a pitomina se osjeća, znači ne, ni GPS ne gledamo, idemo totalno onako, lepo sve obeleženo ko na autoputu. I ovaj, koliko god da ima snega, mislim i da izgleda kao da je negostoljubivo, ovo je verovatno u svim drugim godišnjim dobima izuzetno pitoma planina. Još malo da usnijem. Mnogo mi se sviđa ovaj potez ovdje, u blizini Kraljevog stola. Znači divno je, divno, divno. Jedna bajka. Ali ja da se vidim. Do tog famoznog Kraljevog stola se ne može ni doći jer je ograđen. Šta se tu nalazi, piše zabranjeno snimanje, zabranjen pristup. To je to, neko vojno postrojenje. Ovo, idemo da obiđemo malo pa da nađemo neki vidikovac okolo. Ali u principu to je to. Eto. Vidjet ćemo. Evo ga Kraljev sto. Ovdje ipak. Tako piše. E sad. Ovo nešto, svaka čast. Ovdje ima i natohe, anti-natoheroja. Jesmo gubali? Put je tamo, dole za povratak, ali je Kraljev sto, da. Super. Pokojim duši, poručnicima Siniši, Radići, Željku, Savičiću. Ovdje je dobro, možete sedne. Ima suvo. Evo od Kraljevog stola se spuštamo pitomim stazama. Do duši ima snega, ali sad ajde. Ovaj, pitomim stazama i fenomenalnim prizorima ka Divčibarama nazad. Ima oko 2 km još do neke tamo početne tačke odakle smo krenuli. Znači fantazija. Šta reći, pogledajte ove prizore. Kao u bajci. Magija beline. Predivota. Evo jedan čudan bor koji krene da raste na dole. Cak! Dalje idemo sličnim, evo preko puta onaj greben koji su vjerojatno došli. Znači stvarno ostajem dužan gledalcima. Vjerojatno svi znaju ovdje, nema ko nije bio na Divčibarama. Ovo više da zabeležim kako izgledalo na današnji dan. A izgledalo je, mislim sada kažem, kao u bajci. Fantazija. Sada je tamo neki vrh. Sad smo se spustili od gore u dolinu gdje je taj potok i koga lako pregazimo pošto je ovdje pristupačan za prelaz. I gore je verovatno to jezero. Malo penjenja. Evo stigli smo u Divčibare. Ovdje je jezero, Srbijo majko, vrh blokirala vojska, vodovod Valjevo blokiruje jezero. Koja je vjerojatno veštačka akumulacija za snabdevanje vodom ovog kraja, u stvari Divčibare. Tamo je ski staza, gore vidi se neki motelčić, idemo polako ka autu i to je to. Današnja tura uspješno okončana, nakon 11 km i 700 m, za 6 sati i 10 minuta. Po snegu ovaj, i do pola metra. Eto, uživanci, ali svaku tuču. Boga me, ture se uopšte nije tamo završila. Morali smo da šipčimo. Ovdje je tek ono prvo skijalište. Pa sad, ovdje preko nekog
neke doline do onog centra, tamo gdje smo ostavili kola. Tako da eto, malo ima tu šetanja po divčibarima. Ovo da upoznamo i samo mesto, opišu da je centar. Dobro, lepo je obeleženo sve generalno. Vrlo smo zadovoljni. Dosta je urbanizovano i lepo obeleženo. Moram to da snimim. Kakva je moja istorija, vidi. Ovdje može se spustiti iz puta. Sasvim korektno. Ovo je stari drum.